Zdravo svima, ja sam Katarina Popović. Na praksi sam u HR-tu. Ono što bih rekla je da sam ovde na svoja teorijska znanja nadovezala brojne praktične veštine koje će mi svakako pomoći u mojoj daljoj karijeri koju planiram da gradim u oblasti ljudskih resursa. Što se tiče zadataka koje sam obavljala na praksi u HR-tu, izdvojila bih učestvovanje u proceni kandidata, zatim učestvovanje u organizaciji velikih i bitnih događaja vezanih za ljudske resurse, zatim sam pisala stručne članke za časopise i obavljala brojne druge slične administrativne zadatke. Pored praktičnih znanja koje sam stekla, posebno bih izdvojila pozitivne međuljudske odnose u HR-tu. Ovde su i konsultanti i asistenti veoma raspoloženi da nesebično dele svoja znanja sa praktikantima i da pomognu u svakom zadatku ili novom izazovu. Zbog toga HR toplo preporučujem svima koji žele da uče nove veštine i znanja.